Dobro večer, braći i sestre. Dobrodošli u novu epizodu emisije podcasta Kruna. Naš večerašnji gost je Bojan Mladenović. Zdravo, Boki. Zdravo. Krenut ćemo odmah sa pitanjima. Svakako, sve odgovore koje daješ su tvoj lični stav, tvoje lično iskustvo. Prvo pitanje, Boki, jeste: možeš li ukratko predstaviti sebe našim slušalcima? Dobro večer. Ja sam Bojan Mladenović iz Donjeg Bunivroda, otac dvoje dece, od kojih jedno pohađa fakultet u Beogradu, a drugo je srednja škola. Živim i sa suprugom. Supruga je zapošljena preko zavoda na određeno do avgusta ove godine. I prvo bih da pozdravim gledaoce i da se izvinim zbog ovog koncepta ispred sebe, koji mi služi kao podsjetnik zbog mog zdravstvenog stanja, jer ne mogu sve da se setim u trenutku. Naravno, nikakav problem. Hvala. Kakav je tvoj životni put pre nego što si postao vojnik? Šta te privuklo u vojsci? Pa u periodu kad sam ja služio vojni rok je bio obavezan. To je bilo 1995. 96. godine. I to je bila velika čast, služiti vojni rok. U tom periodu nije moglo se zamisliti da neko ne služi vojni rok, samo ne daj Bože neko ko je bolestan, ko nije stvarno u mogućnosti, pa i ti ljudi su gledali na svaki način mogući da dođu i da odsluže vojni rok i služe državi. Period nakon odsluženja vojnog roka je period mog, do rata 99. je period mog, znači, tog najlepšeg dela života, možda bezbrižnog, i period blagostanja. Nakon vojske odmah sam se zaposlio u farmaceutskoj hemijskoj industriji zdravlje, gde sam radio do 2008. godine. Dobro, Vuki. Bio si pripadnik 549. motorizovane brigade. Možeš li nam reći nešto više o toj jedinici? Pa, 1999. godine, sa početkom bombardovanja, mobilisan sam i raspoređen u 549. brigadi, motorizovanoj brigadi, koja je stacionirana u Prizrenu bila. Tamo smo raspoređeni u naselju Ortokol. Jedinica je dejstvovala na reonu Suva reka Dragaš, Prizren, Đakovica. Znači, mi smo bili zaduženi, moja jedinica, koja je pozadinskog tipa, da snabdevamo municijom sve ostale jedinice. Mahom gde se pucala, gde se trošila municija, mi smo morali da se pojavimo, da vozimo municiju, da vršimo dopunu gde je potreba i tako. I kakva su tvoje sećanja na taj period? Koji su najteži trenuci koje si prošao? Pa ovako, na početku, odmah kad smo dobili raspored tamo, u Četi je formiran takozvani interventni vod, gde sam i ja pripao. Taj interventni vod je bio zadužen od utovara i pretovara municije do seliba magacina, koje smo morali često da selimo i da krijemo municiju zbog bombardovanja i zbog, znači, odavanja položaja, do obezbeđenja, znači, isto tih konvoja, kolona, najčešće tamo da je to trebalo. Kako smo na početku doživjeli vazdušni napad, dok smo prolazili kroz selo Zapaljeno, bilo je ranjenih i poginulih, gađali nas iz aviona. To smo
mahom tokom noći vršili isporuku te municije i to tako što smo municiju koja je vožena kamionima, sedeli na toj municiji, na sanducima, mahom su to bile od eksplozivnih naprava do protivvazdušnih onih metaka za one haubice. I znači veliki je stres bio, pored toga što smo naravno morali da trpimo ogromnu hladnoću, jer smo bili raspoređeni sa strane u strelcima, cerade podignute, kako bismo u slučaju zasede ili preke potrebe mogli da dejstvujemo. Ako uletimo u zasedu, ne daj Bože, i tako. Najteže od svega mi je bilo, znači, na Paštriku. Moj vod je jednog dana dobio zadatak da pomogne jedinici koja je bila ušla u Albaniju i koja je bila ukoljena. Da ih izvučemo i pomognemo im, jer im je nestajala municija, a bili su maltene zarobljeni. Stigli smo naveče i smestili se u Šeh Mahali u nekoj kući. Trebalo je, priča je bila da uđemo u Albaniju, pomognemo im i odmah se povlačimo. Nije bilo moguće noću doći do njih, jer se krenulo i momci koji su trebali vodiči da budu suši u našem Minsko polju. Rano tokom jutra smo krenuli, ušli smo tamo između Gorožog karaula i Vrbničkog jezera u tom delu i na našu sreću smo ih sreli negde. Oni su se oslobodili, bili i krenuli nazad. Tako da smo se zajedno povlačili, dok su nas za to vreme neprijatelji gađali minobacačima, haubicama, puškama i svim, znači, što su mogli. Nakon tog povlačenja, sećam se, uzeli su karaulu tog jutra, ali to je bilo samo na kratak vremenski period, par sati. Mi smo povratili, raspoređeni smo bili, moj vod od Gorožog karaule prema Paštriku, vrhu Paštrika, gore Vrapče, na nekih možda 500 metara iznad karaule. I tu smo ostali na prvoj borbenoj liniji. Pritisak je bio ogroman. Svim silama su pokušavali da probiju tu prvu borbenu liniju, gde smo mi bili. Bombardovali su nas tokom dana, noću su nadletali helikopteri, Apache, bacali su one kugle gde su snimali čitave noći. Sećam se, mislim da je bio 31. maj, tad je bilo najžešće. Tog dana mislim da prvi put se pojavio taj čuveni neki B-2 ili B-52, kako već, taj bombarder ko je sejao bombe. I kad prođe napad taj, onda krenu haubice, krenu kopneno. Sećam se da nisam mogao pritisak da izdržim. Ustao sam da prekratim muke, da me metak pogodi. Tad mi pomogao moj drug iz jedinice, Neša Brica iz Bobišta. On me oborio, lego preko mene i to je bilo. Sećam se da sam izgubio, kad sam sišao, imali smo vagicu u kući, više od 10 kg telesne mase sam izgubio, težine. I onda su krenuli zdravstveni problemi, pad imuniteta koji nikad nisam vratio, kožne bolesti, hemoroidi, nespavanja, nikad više nije bilo isto. I dan danas noću kroz košmare proživljavam te neke periode. Najteže mi kad se nađem u Minskom polju i
i kad krenu ti neki minobacači isto i mine. Pošto ja nisam bio na ratištu i nemam to iskustvo, ja ću sad samo postavljati pitanja i pažljivo slušati tvoje odgovore. Ti si svakako dao odgovor i na moje sledeće pitanje. Kako je rat uticao na tebe psihički i fizički? Ali mene interesuje da li si ti imao podršku sistema nakon rata i kako se društvo odnosilo prema veteranima? Pa rat je na mene i mislim na sve moje saborce ostavio neizbrisiv trag. Po povratku sa ratišta ništa više nije bilo isto. Jednostavno, preko noći smo verovatno svi ostarili ili nemam pojma. Konkretno meni počelo sve da smeta. Iako sam pre rata bio rado viđen i prihvaćen u društvu, ljudi su počeli da mi smetaju, gužve da mi smetaju, da izbegavam. Krenuli su ti zdravstveni problemi, najteži mi što su porodica mi smetala, nekad sam i sam sebi smetao. Zdravstveno stanje se pogoršavalo. Bilo je nekih apela putem medija da se javljamo lekarima, međutim u tom periodu je to bila velika sramota. Znači, posjećivati psihijatra i to je bilo nezamislivo. U tom periodu krenuo sam se zatvaram. Kažem opet, najviše trpela porodica, ti košmarni snovi, ćutiš, ležiš, nije ti ni do čega, bar da sam mogao da spavam, što i dan danas ne mogu. Po dolasku sa ratišta, znači, kao što sam rekao malo čas, radio sam u firmi u zdravlju, tamo sam imao izabranog lekara, pokojnog sada Predraga Šalingera, koji mi je mnogo pomogao. U smislu od saveta do slanja kod raznih lekara, prikrivanja tog nekog mog stanja. Sećam se, predlagao mi da me penzioniše, ali opet bih naglasio, ja sam tad imao tek 23-4 godine. Da, to je jako mlado. Da. Pomagao mi u tom smislu što me slao u banjama, išao sam u banji da je posjedujem kroz dokumentaciju moju tu otpusne liste. Znači... Upravo sam to teo da ti postavim naredno pitanje prema svim ovim dokumentima koje imaš ovde. Da. Imaš pravo na penziju, ali još uvek je ne primaš. Možeš i da objasniš da je problem to? Pa ovako, kao prvo, znači za to pravo na priznavanje svojstva ratnog vojnog invalida saznao sam putem dnevnika, putem medija 2021. godine, mislim da je to bilo. Da. Odlazio sam prvo kod tadašnjeg pravnika u boračkoj zaštiti u Leskovcu, u boračkom odeljenju i sakupio sam potrebnu dokumentaciju i predao sam potrebnu dokumentaciju. Prošlo je neko vreme, nisu me pozivali ništa i sreo sam slučajno čoveka koji istog dana predao dokumentaciju kad i ja. I on mi reče tad da je on to sredio, prošlo je već koji mesec. Skupio se, otišao do Boračkog i na moje zaprepašćenje zateko novog pravnika koji mi je saopštio tom prilikom da je smenjen prvi pravnik zbog problema nekih sa dokumentacijom koje je napravio i nije mogao da nađe moj predmet. Odlazio sam više puta, pokušavao je da traži navodno i na njegov predlog sam sakupio ponovo dokumentaciju i predao. Znači, evo moj predmet, možete da vidite i gledate, sve se sastoji od
preko možda 250. Svakako ovdje ima puno... Preko 250 lekarskih nalaza i ovo mislim da se izgubi takav predmet. Puno dokumenta. I meni je to nemoguće. Mislim, to je samo odgovornost na poslu. Da. I koje su koraci koje si preduzeo da ostvariš svoje pravo? Da li si nalazio na neke prepreke u birokratiji? Non stop i dan danas nailazim na prepreke. Tako što, znači, eto, prvi put su mi odbili žalbu. Moram da kažem da kad neko vidi od lekara ili od njih moj predmet, oni se prosto zaprepaste. Znači, ko će da pregleda i da složi svu tu dokumentaciju, ipak kad odeš kod lekara i kad vidi to, ne bude mu dobro, najiskrenije. Ipak je to obimna dokumentacija. Tako da, prvi put je isto tako reagovala i prvostepena komisija u Nišu kad sam izašao pred njima, kad su videli predmet. Mislim da ga nisu ni pogledali, jednostavno su mi odbili tu. Znači, taj zahtev moj, naravno pisao sam žalbu drugostepene komisije u Beogradu, oni su ustanovili da postoje nepravilnosti u radu kod prvostepenog organa, da su u međuvremenu izgubljene i neke, pored predmeta, izgubljene i neke dostavnice moje dve i vratili su slučaj na ponovno odlučivanje. S tim što su naložili prvostepenoj komisiji, to je znači boračkom odeljenju u Leskovcu, da ispitaju i provere da li sam i kada prvi put predavao dokumentaciju, jer sam u žalbi naveo da su mi gubili dokumentaciju i da sa sigurnošću utvrde kada je to bilo, ukoliko ne mogu da kroz evidenciju delovodnika i knjiga nađu, da uzmu izjavu od mene, što su oni i učinili. Izjavu sam dao u kancelariju u prisustvu komisije od dva pravnika, ja, i na moj predlog je dao moj drugar, odnosno nije drugar, no ratni isto veteran, koji istog dana predavao čovek dokumentaciju, čiju su takođe dokumentaciju i predmet zagubili bili, i on imao problem. I eto, u sreći ili nesreći, radnica na šalteru kojoj ne možete da se ne obratite i da prođete pored nje, koja nas je uputila na tadašnjeg pravnika Velibora. Izjavu isto dala da smo dolazili, da smo predavali neku dokumentaciju. Po drugi put sam izašao pred lekarskom komisijom u Nišu, pošto su ustanovili, doneli rešenje u boračkom, dozvolili, i s tim što su mi govorili da pitanje da li ću proći, možda mi treba i veza za tamo, niko ne prolazi. Međutim, ja sam izišao i prošao lekarsku komisiju, dobio 50% telesnog oštećenja, privremeno na 2 godine. O tome me obavestio pravnik, sadašnji, i zvao me naravno da odem. Trebalo je samo da mi otkucaju rešenje o penziji i da otvorim račun neki. Otišao sam, pojavio se tamo, znači, i tu već kreću problemi. Hvali dokumentacija, dođi, javi se, za par dana u više navrata me vraćaju sa raznim izgovorima, navodno ne smiju od ministarstva, bit će mi visoka penzija, svima daju i davali su 20%, meni 50%. Mislim, moje lično mišljenje, sumnjam da su očekivali da im nudim neka sredstva novčana ili odbijaju rešenje sa nekim obrazloženjem koje je onako, da kažem, nikakvo. Ne odbijaju, odbacuju moj zahtev kao neblagovremen. Nešto sam gledao, čitao, pričao s advokatom. Taj neki period u razumnom, znači period u kom bi mogli to da urade mesec dana, meni posle 2 godine odbacuju. I to posle kad sam prošao lekarsku komisiju i dobio invaliditet, što mislim da je nečuveno. Ne samo kod nas, nego možda i šire. Pisao sam žalbu i predaja aprila 2024. godine.
Očekivao sam da će u Beogradu drugostepena komisija u ministarstvu imati razumevanje i rešiti to u razumnom roku. Nakon toga došao ono leto, rekao ajde na odmoru su, pa prođe još neko vreme. Imao sam neke kontakt telefone, jer sam se u više navrata obraćao ministru za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja i kancelariji predsjednika Republike Srbije Aleksandru Vučiću, gde sam ih argumentovao, obaveštavao o tome kako postupaju sa mnom, šta rade. Bilo je par odgovora nekih, međutim, ništa konkretno, pogotovo iz ministarstva uvijek su gledali da te moje neke odgovore, znači i te odgovore konkretno na šta su trebali da odgovore, nisu odgovorili, no su prebacivali na druge resore i druga ministarstva, nešto totalno nebitno. U međuvremenu bila i smena ministra, selili su se, tako da te telefone koje sam imao, jednom je zvala bila pomoćnica ministra Sanja Lakić, neka mislim da je bila, njen telefon je preuzeo izvesni Duško Ćutilo. Čuli smo se u više navrata i sam se čudio da predmet nije rešen moj. Valjda je memorisao moj broj, sumnjam, i onda nije hteo ni da se javi nakon toga. Jednom se smilovao bio, te me izvesni Uglješa iz ministarstva zvao i rekao da je moj predmet zaturen u Selibi dok su se selili. Kako nisam imao nikakvu informaciju, niti sam mogao da dođem do informacije, zvao ih telefonom, daju mi broj na koji se niko ne javlja, vreme prolazi, odlučio sam, digo se i otišao u ministarstvo u Beogradu, zajedno sa mojim ćerkom, detetom. Putovali smo cele noći, stigao sam u Nemanjinoj tamo ulici, to je bilo skoro, pre možda mesec dana. I tamo su mi rekli da on nije tamo, uputili su me u Makedonskoj ulici 4. Međutim, ja sumnjam da se oni domunđavaju, nema nikog, krenula je ta neka tortura, sedeo sam par sati na hodniku, vidno mi je bilo loše, totalno sam razočaran, vodom me nisu ponudili. Pokušali su da me eskiviraju, idi prošetaj malo, deda šetam, kaže molim neko da me primi, dajte mi informaciju. Na kraju se smilovala, neka gospođa me primila. I čuo sam tom prilikom, u tom nekom razgovoru dok su gledali i tražili, pa znate šta, da je bar neko bio malo, da sam bio malo ranjen ili ne znam. To sam čuo i kod prvostepena u Nišu komisije prilikom prvog izlaska, kad su tražili od mene isto da pokažem gde sam ranjen. Kažem, ljudi, ja nisam ranjen. Ja nemam tih problema. Iskoristio bih priliku da postavim nadležnima jedno pitanje. Šta bi bilo sa Srbijom i sa granicama Srbije, sa svima nama da smo svi bili ranjeni gore ili ne daj Bože da smo poginuli? Ko bi sačuvao granice Srbije i da li bi sačuvane bile granice Srbije? Znači šta da smo mi sad okupirana zemlja, da su došli NATO vojnici i NATO trupe, kakav bi danas, kakve bi posledice imali, kakav bi haos bio, ako znamo iz primjera u okruženju kako se vojnici ponašaju, kako bi se ponašali prema našim majkama, sestrama, deci. Pa upravo i suština ovog podcasta Boki jeste da se čuje raznorazne priče, što sam ja već nagovestio kakav će podcast biti. Da. I da konačno i ove svakodnevne, da kažem, obične stvari, ali nisu obične, jer se tiču života jednog čoveka, Da. izađu malo na video. Da. Teo bi, izvinjavam se, Milane, teo bi da poručim da mrtve i poginule ne smemo zaboravimo. Moramo da ih se sećamo. Ali isto tako, žive moramo da poštujemo.
Apsolutno se slažem. Jer to je jedini način za opstanak i da sačuvamo ono naše srpsko, na šta nam svi zavide. A šta bi inače Boki ti poručio drugim veteranima koji su u sličnoj situaciji? Pa, poručio bi ratnim veteranima da su ujedini u ostvarivanju svojih naših zakonskih prava, jer očigledno da nas namerno sabotiraju ne samo u lokalnim, znači, nego i u republičkim gore ustanovama, i što se vidi iz mog primjera. Da, opet, neki dan sam bio u Boračku u Leskovcu, u kancelariji, bio mi je potreban original izveštaj Lekarske komisije iz Niša, da bi ostvario neka svoja prava koja mi sleduju po zakonu, za koja takođe se nadležni bune i navodno ne znaju. Iako sam ja došao do tog nekog formulara gde tamo stoji da mi treba taj dokument. Šta se dešava, pravnik mi kaže, pa znaš šta, ja sam predmet komplet posao za Beograd, evo nema ništa, nema dokument, pa rekao, predmet u Beogradu mi je zatvorena dokumentacija, sam bio lično. Pa ja ne znam kako će, ja ne znam šta da ti kažem, kaže, navodno nije upućen. Da se strpi se, kažem, pa rekao, evo od 2021. pune 4 godine ja sam strpljiv. Dok sam mogao da radim, dok sam privređivao, znači ja nisam tražio pomoć od države, ja se borio. Sad kad mi sleduje i kad sam dobio po zakonu to što sam dobio, ne mogu zbog njih da ostvarim. Zbog tih nadležnih koji se prave da jednostavno, eto, nemoćni su, nemam pojma, nisu očekivali. Nisu nemoćni, nego problem kod nas je što niko ili retko ko radi svoj posao. Tako je, to sam teo isto da ne zaboravim. U više navrata sam pokušao da dođem do načelnika koji je pretpostavljeni boračkom odeljenju u Leskovcu. Odlazio sam, najdalje sam stigao do njegove sekretarice, žena uzne podatke, pogleda, uzne telefon, zamolim je, molim vas, ne treba mi više od 10, maksimum 10 minuta da iznesem svoj problem koji imam, da mi pomogne, mi daju, ne znam, znači, neke te benefite koji mi sleduju, onaj parking što imam, to što imam besplatne putarine, ili da mi kaže može, ne može. Nikad mi se nisu javili do dana današnjeg. Pa onda razmišljam na onim reklamama, naš predsjednik Vučić stigne i da uđe i izađe iz frižidera. Svuda ga ima. A opet na drugoj strani lokalni ovi naši šefovi jedino što sede po kafićima. Evo. Ako ja pričam nešto što nije, slobodno može neko da proveri, ne može da uđeš u kafiće tokom dana od njih. Šta rade? Privatne poslove o trošku države, ne razumijem. Jesu tamo da pomognu nama kojima, jesu oni tamo zbog nas ili smo mi zbog njih? Ne razumijem. Iskoristio bih priliku da nadležne pozovem da malo, znači, provere ove moje navode. Da, ovim putem i ja isto upućujem apel i molim nadležne institucije da rade svoj posao, da se zakon i ustav poštuju. Obratio sam se zaštitniku građana pisanim putem, čekam odgovor. Kažu mi, pošaljite nam predmet. Kajem, ja u predmetu imam skoro 300, krenu da se svađa sa mnom. Pa rekao, recite mi konkretno šta. Skupio sam 15 papira u prilog tom dopisu i posle, evo, čekam odgovor. Šta će biti, vidjet ćemo. Mislim, totalno sam razočaran. Ne vidim svetlo, nikakvo. Pa upravo sam to teo da te pitam, tvoj stav o društvu, prilikama, kako gledaš na položaj ratnih veterana i da li misliš da se država obnosi prema vama kako bi trebala da se obnosi, ili već iz konteksta ljudi mogu da izvuku odgovore koji si dao u ovom svom izlaganju. Ja ne znam, pitao bi te kakvo je društvo danas u poređenju sa vremenima kad si služio vojsku.
Očigledno tu postoje velike i velike razlike. Pa ogromne razlike, Milane, šta ti kažem, znači, moj stav, lično moj, možda ja grešim, da nadležni jedno misle, drugo pričaju, a treće rade. Slažem se s tobom. Nemam poverenja u institucije i ljude koji predstavljaju iste. Mnogo su me namučili svih ovih godina. Takođe, znači, bi apelovao, nisam ja jedini, kamo sreće da sam ja jedini sa problemom. Znači, svi moji ratni drugovi imaju zdravstvenih i svih problema i tegoba. Apelovao bih opet na nadležne da se nekako uključe i pomognu tim ljudima i tim porodicama. Nije jednostavno živeti, ja znam, znači sa nama je. Najviše porodica trpi. To dok neko ne doživi ne može ni da zna, ne dao Bog više niko. Mislim da su ratni veterani, Milane, zapostavljeni od svih, pogotovo od nadležnih institucija koje su zadužene da se brinu i staraju i pomognu. Jednostavno, opet bi da apelujem na nadležne, neka uzmu primjer iz okruženja, neka vide, znači, evo, u okruženju svi poštuju svoje ratne veterane. Veterani imaju prava da, pa čak i na Kosovu, znači ti iz Učaka što su bili, oni imaju primane, neka. Svi, osim, eto, naših ratnih veterana. Gledajući trenutno dešavanja i sveukupnu situaciju, u vreme kad država donosi odluku o obaveznom služenju vojnog roka, po meni je opravdano nezadovoljstvo mladih i dece i protesti, jer deca ne žele da služe vojni rok, ne veruju u državne institucije, gledaju na primjer u nas, svojih očeva koji su, eto, da bi zaštitili i sačuvali državu i granice i suverenitet, izgubili zdravlje, ko što sam ja izgubio zdravlje. Nisam ja birao da odem gore. Da, bio si pozvan. Tako je, i odazvao sam se, nije mi žao, i opet bi se odazvao. Ali... To je to što mi Srbi imamo, koliko god je teško, uvek smo i dalje spremni da branimo. A to bi trebalo prvo međusobno da cenimo i poštujemo, pa tek onda neki strani faktori. Da. I šta ti misliš, kuda bok idemo kao društvo danas? Pa, šta da ti kažem? Teško pitanje. Jako teško pitanje. Znači, iz mog primjera se vidi sve. Znači, evo. Na mom primjeru, da. Evo. To je tvoj primjer, ja sam rekao svoj primjer, to su već 2, a ima ih 2,2,2,2,2. Tako je. Mnogo takvih primjera ima. Tako je. A kaži mi, Boki, pošto je ovo emisija pod nazivom Kruna, i pošto bi ja negde iz svakog razgovora sa ljudima voleo da čujem i njihovo mišljenje i stav o tome, jer ova emisija promoviše povratak parlamentarne monarhije, imaš i neki stav ti o tome? Pa šta da ti kaže, Milane, znači, svako ima neki stav. Evo, ja bi iskoristio priliku da pomenem pokojnog komandanta Božidara Delića. Zahvaljujući njemu sam ja i uspeo da dobijem zdravstvenu knjižicu pre neku godinu, jer u tom razgovoru, kad me kontaktirao Saša Stevčić i kad smo razgovarali sa pokojnim komandantom, me pitao za zdravlje, ja sam mu pričao o mojim problemima, kako se lečiš, ako nikako. Nemam zdravstvenu knjižicu, nemam prava, pošto imam neki 20 ari. Čovek se zaprepastio, naravno. Koliko ja znam, znači on je tad tom prilikom, pošto je valjda bio u vladi gore, i dao taj neki predlog. I nakon toga sam do duše dao izjavu. Saša Stevčić, moj komandir voda, ratni iz Prizrena, me pozvao i pitao me da dam izjavu. Rusi su pravili neku emisiju, nemam pojma, to na dan početka bombardovanja, preprošle sad već, mislim, godine, i
tražili su neko ko je direktno učestvovao na Paštriku u Primorovim ledovima da daje izjavu. Dao sam izjavu tom prilikom i rekao za svoj problem. Odmah nakon par dana me Saša pozvao i rekao mi idi da overiš knjižicu. I overio sam, rekao sad može, ne razumem, prethodno sam bio 20 dana pre toga, nije moglo nikako. Ista ta žena koja kaže ne može mi, overila knjižicu i naredila da se overi knjižica do duše. Sad, po meni, kruna, po meni, kažem opet, ja to tako vidim, oni jedini se zalažu za prava ratnih veterana, preuzeli su i nasledili valjda to od našeg pokojnog komandanta. Iskoristio je priliku da pohvalim i rad Saše Stevčića, opet napominjem mog ratnog komandira koji vidim da se trudi, da se zalaže za prava ratnih vojnih veterana. Ujedno daje primer odgovornosti i pravde koja bi po meni bila prisutna i u samoj monarhiji. Da, ja delim taj stav. Hvala im. Jer monarhija je Sad. neki tip i vid ne samo materijalnog, nego više i duhovnog smisla. Da. A kaži mi, Boki, kako bi po tvom mišljenju monarhija mogla da poboljša stanje u državi? Pa verovatno bi mogli, znači, da poboljšaju stanje kroz nekoliko tih aspekata. Politička stabilnost, jer ona osigurava kontinuitet vlasti. Onda jačanje nacionalnog identiteta, jer simbolizuje jedinstvo nacije. Povećava ugled države, jer kraljevske porodice imaju značajan diplomatski uticaj u svetu. Da. I veću odgovornost političara, verovatno. Svakako bi morali, veća kontrola. Samim tim podsticaj i ekonomskog razvoja, jer bi time zemlja ušla u stabilnije i mirnije vode. To su možda neka ta Ključno. Pa, apsolutno se slažem. I isti stav delim po tom pitanju. A da li misliš da bi se i položaj ratnih veterana promenio u samom monarhističkom uređenju? pa mislim da bi, jer koliko vidim, oni se možda jedini zalažu za nas ratne veterane, koji smo zapostavljeni od strane godinama već vlasti nadležnih. Jer kao što rekao, ja ne vidim da nešto neko pomaže i pokušava da pomogne. Mislim da su tu da nas krenu sa puta, ne da nam pomognu i da nam daju smernice i da opet dolazimo od toga, jedno pričaju, drugo misle, a treće rade. To je moj stav. Ja ne vidim svetlo, ništa možda lepo nisam doživeo. U svemu tome i u tim kontaktima iskoristio i priliku da pohvalim u Ministarstvu za rad zapošljavanja Anu, koja me ranije kontaktirala bila i koja je jedina imala možda to neko razumevanje, razgovarala sa mnom, interesovala se, međutim, došle do smene, došli su neki drugi ljudi i nažalost je tako kako je. Boki, hvala ti što si podelio svoju priču sa nama, ni sa gledaocima. Da li imaš neku poruku za gledaoce i slušaoce emisije Kruna? Pa mogu bi da poručim svim gledaocima i slušaocima da ne gube nadu u bolje sutra, da se bore, da veruju, da daju sve od sebe za ostvarivanje naših prava i ciljeva. Nadam se da će nakon ovog intervjua, znači, nadležni, zaduženi za ta neka prava naše i savesnije da rade svoj posao u skladu sa zakonom, a da ćemo mi, obični građani, lakše ostvarivati ta naša prava koja nam garantuje Ustav Republike Srbije. Boki, tebi je juče bio rođendan. Ja ovom prilikom želim da ti opet čestitam rođendan i da ti poželim svako dobro i Bog da te čuva. Hvala, živi, bio i zdrav. Hvala. A vi, poštovani gledaoci, imali ste priliku da
vidite, da čujete iskustvo jednog ratnog veterana koji je branio ovu našu zemlju, koji je spreman da opet brani zemlju, ako je, kako je sam kaže, u problemima, a svi ti problemi nisu nerešivi. Sve su to problemi koji se da rešiti samo ako se poštuje moralno načelo, ako se poštuje zakon, ako mi međusobno poštujemo sebe. Zbog svega toga ja ću svoje izlaganje završiti jednim videom koji ćete vidjeti u nastavku i postavit ću vam samo jedno pitanje. Da li svaka osoba, zdrava, normalna, koja se trudi da bude zdrava i normalna, metaforički kažem, treba da počne da razmišlja upravo ovako? Meni nije krivo, jel? Nema države za koju sam ja krvario. Nema je i one za koju si ti bio na početku rovu. Upamti. Pola mi je raje otišlo i pobjeglo, pola pucalo na mene. Život mi je živi kurac. Ti to znaš. Ja stalno nekom se izvinjavam 30 godina. Pa nisam ja kriv, majku mu jebem. Jesam kriv. Samo se izvinjavaj. I neću više da budem ni dobar čovjek. Neću, hoću da budem zao. Evo ovako, hoću da budem zao. Jer kad sam zao, onda osjetim da nešto vrijedim.